Dame i gospodo, dobro večer. Dobro večer. Moje ime je Goran Štebura, dolazim iz Subotice, bavim se mrežnim marketingom od 1989. godine, a aktivno od 2002. sa jednim jedinim ciljem da dođem do pasivnog prihoda ili do neke penzije, kako to ovdje kažu. Zaljubio sam se u network marketing 89. u Gracu, na predavanju BFAOP-a. Nažalost, vrlo brzo je ta firma prestala da radi na ovim prostorima zbog prilike koje su nastale 90. godine, vratila se 2002. zvanično, nastavila da radi vrlo uspešno, ali provizije su drastično smanjene za isti posao i onda smo morali tražiti drugi posao. Od 2002. sam intenzivno u mrežama i profesionalno samo živim 14 godina od mreža sa jednim jedinim ciljem, a to je da kažem da dođem do devizne penzije. Nisam to uspeo do 13. avgusta, a prva moja devizna penzija je usledila nakon uključenja u ovaj posao znači 20. jula sam počeo da radim ovaj posao za mađarsku kompaniju Shen Shopping Empire Network, a 13. avgusta sam ostvario svoj san da dočekam svoju prvu deviznu penziju. Ta penzija je bila za 3 nedelje 864 evra, moja druga, to ću znati za par dana kad se zatvori ovaj mesec, ali znam da će biti najmanje oko 2,5 puta veća. Ovo je kompanija koja to omogućuje, znači da kada jednom uradimo ono što kompanija traži od nas, samo je naša volja i naša želja koliko to puta hoćemo da ponovimo više, a manje ne možemo normalno da dobijemo. Kompanija je osnovana 2015. godine, 15. aprila, registrovana je u Londonu. Osnovali su je 100% mađarski vlasnici. Vlasnik kompanije je bračni par Štrifler iz Bekeščabe, profesor, doktor matematičkih nauka, gospodin Laslo Štrifler i njegova supruga profesorica matematike Monika. Oni su 80% vlasnici kompanije, a 20% vlasnik kompanije je softveraš, robika, koji sve ono što oni zamisle, on to stavi na softver. Inače su bili vlasnici najveće kase uzajamne pomoći u Mađarskoj. Mislim da vam to ne moramo objašnjavati šta je. Kasa koja je funkcionisala od 2007. do 2014. Imali su ukupno 18.000 članova i na mesečnom nivou su ti članovi uplaćivali između 30 i 50 evra, neke štednje koje je koliko mogao, da bi onda kad nekom od tih 18.000 zatreba neki gotov novac, oni to podizali iz te kase. Sve je bilo vrlo mudro, softverski napravljeno, legalno, zakonski. Međutim, neko se iz mađarskog parlamenta pobunio, iz bankarskog lobija i rekao, ako ih je sad 18.000 za 7 godina, sutra će biti 180 i to će biti veliki problem za banke, jer više niko neće ići u banke. U oktobru mesecu 2014. godine su namerno zbog te kompanije usvojili jednu izmenu zakona, promenili zakon po kojoj ta firma više nije radila zakonski u Mađarskoj i oni su morali da zatvore kompaniju, vratili novac svojim ulagačima i rešili da se više ne kockaju kao Mađari u Mađarskoj nestabilnoj državi, nego da otvore jednu moderniju firmu sa jednim novim programom i da je registruju na totalno sigurnom tržištu, a to je Velika Britanija. 15. aprila prošle godine je se Shen Holding registrovao i porodio u Londonu. Dan danas je tamo registrovano, na svakom back office možete da vidite gde se to šta se nalazi, pod kojim brojevima je zavedeno. Godinu dana je probala ta prva matična proba, jer je kompanija zamišljena kao udruženje potrošača, s tim da je za razliku od svih dosadašnjih lojality programa, ova kompanija napravila jedan jako veliki iskorak, to znači da je okrenula kompletne stvari naopako. Ovde novac sa kojim se vi registrujete, vidjet ćete da je registracija smešna, vi sutra dan kada ste ga uložili možete trošiti kroz ovu kompaniju, kroz našu web shop prodavnicu. Ta prodavnica je startovala 1. septembra, znači ne radi bukvalno malo više od 3 nedelje. Za sada su samo 4 grupacije proizvoda u njoj. To su neke suplementi, neke kozmetike, zatim kartice za mobilne telefone, za neko jeftino telefoniranje u Mađarskoj i neki mobilni telefoni.
Svi mi koji smo u Šenu, članovi Šena, mi imamo pravo da kupujemo tu robu sa 30% popusta. Šta to znači? To znači da kad ja želim kupiti telefon iz te prodavnice koji košta 100 evra, ja 30 evra mogu platiti sa onih 35 što sam se aktivirao. To nema ni jedan loyalty program. Kako je firma zamišljena? Ovo sam malo rekao, cilj ove kompanije je da povoljno kupuje i da uz to svi mi ostvarimo zaradu. Tako su zamišljeni svi loyalty programi. Međutim, za razliku od ostalih, mi ovdje imamo odmah Shen prodavnicu, gdje možemo odmah novac koji smo uložili da trošimo, sve preko online tržišta, a glavna stvar o kojoj ćemo danas pričati najviše, to je kupovina automobila, matrica koja je, uplata za ovu matricu je startovala 14.8. u Bekeš Čabi, jedan dosta veliki deo vas je depozito tamo deponovao novac, danas već preko 50 ljudi u Srbiji je na taj način deponovao novac u automatricu, a ta automatrica je postavljena u petak 22. septembra. Šta to za nas znači? To znači da ova kompanija je bukvalno na taj dan počela da radi. Mi imamo automatski binarni sistem u koji kada se uključite, vama će dolaziti svakako prihodi radili ili ne radili. Onaj koji u ovom sistemu, taj svakako zna i video je da u njegovom back office-u kad god ga otvori, ima više i više uključenih ljudi iza njega. Ja vam to se neću objašnjavati kako ide naplata, ali ovaj drugi online sistem, taj prvi automatski binarni sistem je postavljen 15. aprila prošle godine. On je radio godinu dana, ja se izvinjavam. Godinu dana. I kad su videli da je sve ok, onda je otvorena ove godine na godišnjicu otvaranja firme, je otvorena ćerka firma u Mađarskoj, Shen Holding Mađarska, je otvorena online druga matrica i otvorena je binarna treća matrica. Sada, kažem, od petka je otvorena i četvrta matrica, koja nam je bukvalno najvažnija. Zašto? Jer to je jedini do sada slučaj u svetu da se do novog auta može doći pod neverovatno povoljnim uslovima. Znači, vidite šta piše, sledimo svetski sistem koji su razvili iskusni ekonomski stručnjaci, primenjujem poznavanje finansija, ekonomije, prava i mrežnog marketinga. Zajedničko finansiranje na osnovu podela. To je taj sistem kasa uzajamne pomoći i da kako god računate da li je to moguće, ja ću vam odmah reći da je nemoguće, ali funkcioniše, a vidjet ćete kasnije zašto. Auti su ovdje, vidjet ćete koja je klasa automobila, kreće se sa autom, ima ukupno 5 klasa automobila, od 15.000 evra do 400.000 evra, to je ukupno 5, i mi kroz njih prolazimo uvek sa jedinom tom uplatom koja je 35 evra na mesečnom nivou. Koji su uslovi? Uslovi su da smo pre svega aktivirani u onlineru, u drugoj matrici, to je ili 35 evra i jedan dovedeni novi saradnik sa 35, znači 70 evra da se vidimo, ili da mi damo na nas 70 evra, da se odmah vidimo i automatski imamo uslov da kupimo autoprogram. Autoprogram se kupuje tako što uplatimo depozit, znači ovo nije nešto što se ne vraća, ovaj depozit nam se zapravo vraća onoga momenta kada mi sednemo u naš prvi auto. Kad sedamo u prvi auto, to zavisi samo i jedino od nas i od količine i brzine i ljudi kojima ćemo preporučiti ovaj program koji ću danas prezentovati. Znači, ali računica kaže ovako, najgora varijanta je da ste vi kupili autoprogram, znači 35 plus 35 plus 270 plus 35, jednokratno, nikom o tom ništa ne pričate, apsolutno nikog, zato što se sramota ili iz bilo kog drugog razloga, ne verujete u to, vi najkasnije dolazite zbog sistema kakav je napravljen, najkasnije dolazite do auta između 18 i 24 meseca. Normalno da može i brže. Kako može brže? Tako što ću ja o tome nekom da pričam,
ako uključim prvo dve brze pozicije na sebi. To je najvažnije, jer najbrže se dolazi do auta ako imam jednu autopoziciju i dve brze pozicije, iako iza toga imam još 4 takva saradnika. To ću ja malo kasnije i objasniti na tablu. Vi krećete da idete iz jedne matrice u drugu, ovo je jedna, ovo je druga, ovo je treća i ovo je četvrta. Taj proces može da traje 3 meseca, 6 meseci, godinu dana, 2 godine. Nebitno je, on je automatski napravljen da on dođe do kraja. Kada je taj proces došao do kraja, svaka ova pozicija u neto iznosu vredi 200 evra, u kompaniju se skupilo 44.800 evra. U tom momentu, kada se u kompaniju skupi 44.800 evra, kompanija kaže da je vaš sistem auto bonusa izišao na kraju. Dobijate jedan mail u kojem stoji da možete da odete u bilo koji salon u Srbiji automobila, normalno radi se samo o novim automobilima, izaberete auto do 15.000 evra i boju i sve što pokriva tamo u 15.000 evra, taj predračun odnesemo u firmu, firma ga plati jednokratno jer ima 44.800 na računu za taj auto. Firma kaže i sledeću stvar, pošto je sad još mnogo novca ostalo, mi ćemo vam taj auto koji nije vaš, taj auto nikada nije naš i ne treba više nikada bude moj, taj auto je vlasništvo firme, dok ga mi ne otkupimo kasnije, vidjet ćete kako, taj auto je sada pod ugovorom rent-a-car i mi ga vozimo na naše ime 3 godine. U te 3 godine kompanija, pošto je jako puno novca ostalo, nama plaća registraciju, plaća nam obavezno osiguranje, plaća nam kasko full osiguranje, plaća nam sve kompletne servise za te 3 godine, plaća nam kompletno, jedan komplet zimski guma, 4 gume i za svaku od te 3 godine unapred nam plaća 2000 evra u kešu za gorivo. Plus nam prvo kad smo seli u auto vrati onaj depozit od 270 evra. To sve kompaniju za 3 godine košta narednih novih 15.000 evra. Znači 15.000 evra dala za auto, 15.000 za ove troškove, znači na jedan auto je kompanija potrošila ukupno 30.000 evra. Koliko je skupile, ste upamtili? Koliko? 44.800. Znači 44.800 minus 30, koliko je to? 14.800. E sad, ako kompanija koja je napravila ovakav program, na svakom autu koji će sutra, već u oktobru prvi u Srbiji, da ide da nosi share holding, vozi me za 35 evra, zarađuje na svakom skoro 15.000, moje pitanje je za vas. Šta mislite kad će ta kompanija to prestati da radi? Nikako. Zašto? Ako zaradim na jednom autu 15.000, zašto bi to prestalo? Molim? Ne, ništa, neće prestati. Pa nikad neće prestati, tačno tako. To je program zaista koji do sad niko nije izmislio. Kada smo seli u taj naš prvi auto, evo gledajmo šta dobijemo. Dobijemo 10 komada besplatne brze pozicije. Te sve pozicije su iste vrednosti kao one koje smo mi kupovali od 200 evra. Dobijemo 100 komada besplatne pozicije u onoj prvoj automatskoj matrici, koja se sama popunjava i dobijamo iz nje pasivan prihod. Dobijemo 2 godine potpuno plaćene aktivacije. Znači, to je onih 35, to je znači 420 evra mi moramo svake godine platiti. Oni nam to plate 2 godine napred, ne moramo da plaćamo. I dobijemo ovih 270 evra, vidite, ovoga depozita. Dobiješ novi auto i sve ovo što sam vam objasnio i dobijemo ulaznicu za drugu klasu automobila od 40.000 evra, pošto imam 5. Sve smo to dobili kad smo seli u naš automobil. Vozimo se. Ako ga vozimo 3 godine, možemo ga potpuno besplatno voziti, znači 3 godine. Treba samo da pazimo da ne izgubimo ključ. Ali i sada od petka znamo da i tu ima nekih novina, normalno na bolje. Šta to znači? Ako ste počeli slagati matricu, onako kako sam je ja počeo slagati, onda će vam se desiti to što se desilo meni,
da sam otišao do 15. dubine, a da to nisam ni znao u autoprogramu i da nisam tako radio, ja bi danas već vozio taj auto, ali hvala Bogu, ja kažem hvala Bogu da jesam otišao u dubinu, jer to znači da ja neću 3 godine sada čekati kad sednem u moj auto, nego nakon preuzimanja auto u roku 4 do 5 meseci ću već popuniti matricu za ovaj drugi auto od 40.000 evra, zato što tamo imamo samo 2 matrice i zato što imamo jako veliku dubinu. Normalno, svima je u interesu da dođe što pre do auta, a pošto smo se sad svi naučili na mojoj koži, znači, sada vi koji ste sada novi i koji plaćate i danas i uče autoprograme, vi ćete raditi onako po PS-u da što pre dođete do auta. Znači, kada uđemo u ovaj program od 40, mi dobijamo 4 komada besplatne pozicije, brze pozicije u prvoj, 4 godine aktivaciju i 300 komada besplatnih pozicija u prvoj matici. Svaka ta jedna od tih koje su automatski vremenom kako se puni, ona donosi svaka po jedna 274 evra. To su samo toliko da znate. Možemo dalje. Okay. Dobijemo još 12 brzih pozicija koje mi sami postavljamo. Ono što sam rekao na početku. Znači, speed program je također ide u vrednosti kao i automatrica. Znači, automatrica se postavlja idealno. Ako stavimo jedan auto i ispod auta stavimo 2 brze pozicije, ovo su dvojka i trojka. Brze pozicije su nam zato da nam ubrzavaju dolazak automobila na red. Međutim, kad auto pozicija iziđe do kraja, mi dobijemo auto, a kada brza pozicija izađe do kraja, mi za svaku brzu poziciju dobijemo 8.000 evra u gotovini. Međutim, tu nije kraj te brze pozicije kad se isplati, ona ide do sledeće kategorije auta gde donese 16.000 evra, pa donese 33.000 evra. Kako to tačno tabelarno izgleda? Evo vidiš u ovoj tabeli. Znači, auto od 15.000 evra dobijemo 6 komada brzih pozicija, od 40 dobijemo 12, od 70 24, od 150.000 evra 32, koliko para dobijaju, ali mi od firme uvek kad prelazimo iz jedne matrice u drugu dobijamo, vidite koliko gratis pozicija. Te gratis pozicije dobijamo kad uđemo u treću matricu. Zato od treće matrice kreće ubrzana isporuka automobila. Ove gratis pozicije su zato da bi se još više ubrzao dolazak automobila. Znači, prvobitno matematički, sa jednom autopozicijom, 256 pozicija bi trebalo da bude iza nas, da bi došli do auta. Ako ubacimo 2 brze, to se deli na 3, to je znači skoro 80, a ako dobijemo i gratis koje dobijemo traje, to ide na 50-60. Znači, ja sam sad upravo na neki 50-ak, što znači 10-15 još ugovora imam da napravim 53, ja sedam u autu za neki 3 do 4 nedelje. Znači, nakon toga ja pomažem svima u svoju matricu da oni što pre dođu do tog automobila. Jer što više automobila bude bilo na ulici, sve će se bolje i bolje ovaj posao nuditi. To je ukratko kako se uključiti u ovaj postupak. Aktiviraš se u onlineru u drugoj matrici zbog novca za gorivo i radi ostvarenja. Znači, od 30% upoznaš 4 osobe koje će iza tebe, sve ću to kasnije nastaviti da vam bude, to je vizualno malo bolje, znači jasnije, upoznaš 4 osobe koje će također da te slede u ovom autoprogramu i nakon toga tebi zapravo kreće pravi posao u ovom autobiznisu, ali prvo te firma obešteti i za 4 dovedene osobe ti odmah vrate onaj tvoj depozit koji si dao 280 evra, ali ti ga oni vrate još jednom kad sedneš u auto. To je ukratko u ovom autoprogramu. Vizija kompanije Shen je da u vrlo kratkoj budućnosti, prvo, ovo je već deo budućnosti, jer je ova PowerPoint prezentacija pravljena pre 3 meseca, a od 1. septembra nam je ovo već u funkciji, znači web prodavnica o kojoj sam pričao na početku i to je prva razlika u odnosu na ostale mrežne sisteme.
za nekoliko meseci otvaranje tržišta za energetski program, znači na proleće se pokreće energetski program gde ćemo za 500 evra mi preko Šena imati solarne kolektore na kući od 100 kvadrata moći da postavimo. Sledeća vizija je Šena solarni program i imamo ovde samo sekundu. Stambeni program. Stambeni program kreće u roku od 2 do 4 godine kada malo zaradimo novca. Kako će on funkcionisati danas već znamo. Stambeni program će funkcionisati po potpuno istom principu kao i autoprogram. Depozit neće biti 200 evra, nego će biti 2000 evra, ali onda već imamo para. Odabrat ćemo nekretninu od vrednosti 160.000 evra, izabrat ćemo lokaciju bilo gde na svetu, kompanija će kupiti tu kuću za kešu kao što je kupila i za auto i onda će nam je rentirati na 5 godina. U toku tih 5 godina, da li kući u Brazilu, da li kući u Americi, da li u Beogradu ili na Zlatiboru, nebitno je, mi biramo lokaciju. U roku 5 godina nam oni plaćaju troškove rentiranja i održavanja te kuće, naše je samo onih 35 evra kao i kod kola. Nakon 5 godina nam oni ponude otkup u vrednosti od 50% vrednosti. Znači, mi u tom momentu kažemo da nemamo para dovoljno, oni kažu dobro, koliko vam nije problem mesečno, mi kažemo 100 evra. Onda se pravi ugovor i ako je ostalo 80.000 evra, podeli se sa 100 evra i to je 800 rate, tako, na toliko godina, znači mi ostajemo kući neizbaceno iz kompanije. Zašto? Taj kući svakako će isplaciti na kući onaj auto. Oprostite, zaboravio sam reći kod auta, kada izađemo taj trogodišnji program, recimo tog novog auta prvoga, kompanija nam ponudi otkup vozila za 50%. To je znači 7.500 evra, mi smo ga vozili, uredno je servisiran u fabričkim servisima i onaj novac koji se deponovao na našem računu po 35 evra, to nam se također priznaje u otkup vozila. I tako da mi za 5.000 evra možemo otkupiti auto koji je star 3 godina, a bio je nov 15.000 evra. Sad ću vam reći jednu najnoviju vest koja kreće zvanično 1. oktobra. Treba svi da znate koje su vam ciljne grupe. 5 sličnih kompanija je protutnjalo ili još uvijek tutnje ovim tržištima. To su Lioness, SCNet, Scinet, Iconet i Flexcom. Ako ste bilo gde ili imate novac deponovan tamo, kompanija vam priznaje sav iznos i prepisuje ga na taj račun koji imate u ovoj kompaniji. Znači, ja bih vam to sad malo i uživo pokazao. Ovo je moj back office, ja sam se uključio kao 957. 20. jula. Sada 1231 čovek je iza mene se uključio, znači 2000 nešto ljudi. Evo kako izgleda taj matris oko autoprograma. On je vrlo interesantan, on je od 5K postavljen. Ono što sam rekao, vidite, ima 5 kategorija auta, 15.000, 40, 70, 150 i pošto smo mi tek počeli, sad smo tek u prvoj kategoriji. I ovde imamo te 4 matrice o kojima sam vam pričao. I mi sad gledamo prvu matricu. I sad ću vam tu pričati, tu grešku ćete vidjeti koju sam ja napravio, ali nisam je napravio, već ću vrlo brzo, prvi ću sesti u auto od 40.000 evra. Zelene pozicije koje vidite, zelene su pozicije automobila, a crvene pozicije su pozicije, brze pozicije. Znači, idealno je postaviti jednu autopoziciju, 2 brze. I ako postavite ovako 4 takva kao što ste vi, u ovom slučaju ja sam tu postavio suprugu i sina, ovo mi je jedan saradnik, ovo mi je drugi saradnik, ovo mi je treći saradnik, oni sad uzimaju po ove brze, ali ako izbrojite ove vertikale po kojima se broje ove, imam 1, 2, 3, 4, 5. Međutim, da sam ove ljude slagao ovde ispod da vidite da je belo, onda ne bi mi se desilo sledeća stvar. Vidite da sad ovaj koji je bio zadnji, on je tu sad prvi. Znači, ovo sad ako brojimo dalje, to je 6., 7., 8., 9., 10., pa ako ovde nekolije stisnemo
na 10. Tu će izaći još nešto. Evo još 5. To je ono što sam rekao na početku. Otišao sam u 15 dubina, umjesto da sam ostao na 7-8 i već bi vozio auto. Ali nema veze. Dobro je, svaka se škola plaća. Jedan dobar deo vas je tu negde, sad da vas ne pokazujem, nego bi volao sad da pređem na drugu matricu i treću. Odnosno, onaj ko nema novca da krene autoprogram, kompanija mu je ponudila prvo da dođe do devizne penzije. Kako se devizna penzija ostvaruje? Tako što se pozicioniramo sa 35 plus 35 evra i počinjemo da gradimo naš mali matriks. Taj mali matriks se sastoji isključivo od 5 dubina i zato se razlikuje svih ostalih Poncijevih piramide. Jer zna neko šta su Poncijeve piramide? Znate? To su finansijski sistemi koji na osnovu samo novca, unetog novca, do n-te dubine, znači do n-te dubine, i sad moram malo crtamo, od 904. funkcionišu, znači ovako funkcionišu, imate piramidu, uvek je neko na početku te piramide, možeš se trajno, ako vidiš, pomeriti ili... Dobre. Znači uvek koja je na početku, taj normalno, dobro prolazi, tako. I ovi što su gore ulaze sa nekim novcem i dobijaju ovi gore i to tako funkcioniše. I to tako ide iz reda u red, uvek je duplo. Prvo ih ima u prvom redu dvoje, pa ih ovdje ima 4, pa ih ovdje ima 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096, 8192, 16384, 32760 i svaki red je duplo. I kad ovi kreću da dobijaju pare, sve je okej. I ovi dole uplaćuju. Međutim, kad se spustite na ispod 10 reda, ispod 1000, kreću problemi. Jer sad da bi ovaj dobio pare, mora se popuniti otprilike oko 2000 ljudi da bi on došao na red na neku naplatu, jer nema limita, jer ovaj gore dobija pare od ovog dole. Međutim, ovaj ovde, siroman, nikad neće doći na red i vremenom se te sistemi si ruše, jer ovih 99% ljudi je samo zapravo šta? Kolateralna šteta. Pare uzimaju uvek samo ovi koji su u samom vrhu i jednostavno, kad se sruši, više nemaju ni oni, međutim, oni su uzeli neki novac. Zato se to uvek ruši. Prva ključna razlika da kažete, i što nisam rekao vrlo bitnu stvar, sa ovim novcem koji uplaćujete u Poncijeve piramide, vi nikada ništa ne možete da radite. To ste dali jednom, zaboravite. Od tog se finansiraju oni gore. Prva razlika naša, kod nas, ona što sam rekao malo pre, naših 35 evra koji vi ovde date, vi možete trošiti odmah onako kako sam rekao. Odmah. Novac je na raspolaganju. Da li ćete ga ostaviti, bolja je varijanta da ga čuvate za auto, to je vaš izbor, ali ga potrošiti možete. Druga klasična razlika, genijalna, to je da je on limitirao do 5. dubine. Gotovo. Nema isplate posle 5. dubine. Ovaj što je na vrhu, kad dođe u 5. dubinu, on ima levo 30, desno 30 i iz 6. reda on više ne dobije ništa. Ja kad sam to čuo, onda sam znao da je to prava stvar, jer i ovaj koji je tu, kao 5777, pa i on će izgurati svojih 5 redi da bi došao do svoje penzije od 462 evra. To je ključ. Limit je 5. red. 6. red se više ne plaća. Firma ne čeka da vi dođete, nego kad ste vi popunili prvi red, 2 pozicije, firma vas već plati 7 evra u jedinici vremena. To znači, u vašem back office odmah vidite taj novac, možete ga odmah prebaciti na vašu deviznu karticu i odmah trošiti. Ako je to nedelja, u nedelju. Kad imate 2, kad imate 4 levo, 4 desno, još vas firma plati plus 14 evra. Znači, ukupno 21. Kad imate 8, firma vas plati još plus 21. Kad imate 14, plati vas još 28. 18, još 32.
24, 24, još 40, ne, 35, ovde 42 i poslednja isplata je najveća, ona je kad imamo ovih ovde levo 30, 30 i 30, tu još imamo 315 i to je sve zajedno 462 evra. Kada ste to napravili jednom u životu, za mesec, 2, 3, rekord svetski je do sada 3 nedelje, drži ga neki Patuljak iz Subotice, koji je bolji od nekih Mađara pre toga, vi ovde više nikada nikog ne morate da kačete. Da li ćete to napraviti za mesec dana, za 2 ili 3, nebitno je, bitno je reći čoveku da za 35 evra, prijatelju, ti nudim mogućnost da dođeš do penzije oko 462. Ali ne može biti 462, jer ste vi morali i nekog direktnog da uključite ovde. Vašeg lično direktnog. Najmanje 3, sa 3 direktna, firma vas uvek plaća još plus 55 mesečno, što je 517. Ja kažem idealno je 6, zato što na 6 dobijamo 125 evra i 462 je 587, minus mojih 35, to je znači 5, 5, 2. To je jedna lepa devizna penzija u Srbiji. Ostvaritelj, trajna. Zašto trajna? Pa kaže, šta ako neko ne plati? Odlično. Ja ih u prvom mesecu imam 5. Preuzeo sam njihove pozicije, neke od tih pozicija sam dao svojim prijateljima, oni odmah upali ovde, a već imaju ovo odrađeno, njima super, meni super, mesto je popunjeno, na gubitku je ko? Samo neko je izašao. Ali ako ja moram struju da plaćam mesečno, moram, jer ako ne platim prvi mesec ću dobiti opomenu, drugi mesec ću isključiti. Zašto ja ne mogu 35 odvojiti da bi imao mesečno ovoliko? Koliko ću ja to puta ponoviti i u kom vremenskom periodu, to je do moje sposobnosti. Trenutno je moja situacija da sam ja ovu prvu penziju, pošto sam imao 15 direktno, to je bilo više para, 800 i nešto para, 64, dobio od 20. jula do 13. avgusta. Sad u ovom mesecu sam izgurao sina, jer ja sam uzeo 3 pozicije, sinu, suprugi, sin je prošle subote otišao u penziju, a sinoć je otišao i moja supruga. A ispod moje supruge su ta 3 naloga koje je vratio jedan moj kolega, koje sam ja preuzeo i u oktobru popunjavam ova 3. I to su moji. Znači ja u oktobru znam da već imam 6 popunjenih naloga puta ovoliko, pa vi meni recite da li je to malo. Znači imamo argumentovane dokaze da nikakve veze sa Poncijevom piramidom nemamo. Imamo dokaze, vrlo brzo ćete vidjeti da je autoprogram funkcioniše. Sad ću vam pokazati te matrice, evo su moje matrice. Ja sam taj boksi na početku. 13. avgusta je ovdje gospodu pisalo 30-30. I onda mi je isplaćena prva provizija. Nakon toga, ja u produžetku nisam uključio nikoga. Lepota ovog programa je u tome što je sad ovdje 59, 51. Do kraja nedelje će ovdje biti 60, 60, što znači za isti rad koji sam ja uradio onda jednom ta matrica, samo zato što svi ovi su iza mene ponovo uplatili svoju aktivaciju, ja dobijam to ponovo. Ovde gore je moj sin, 31.46, ovde dole supruga, to što sam rekao, to se sinoć desilo 10 sati uveče, na 34.32, a evo su moje 3 nove pozicije koje su sad krenule se pune, evo gore je 7, kao što vidite, 7.34 prema, ova dolje 19.16, ova 4.1, ali se sad one u oktobru intenzivno pune, već ljudi su tamo nazad, tako da do kraja oktobra 6 puta po 500 i nešto plus od direktnih, pa ja mislim da to nije malo. Ali sad ću vam reći pravu istinu, da ovaj novac koji nam dolazi iz matrice, to je samo za slabove. I za suncobet, i za kikirih, jer nemamo prednost. Najveći novac
U ovoj kompaniji dolazi s karijerom. On je najslađi jer on dolazi par puta u toku dana. Kad god se nešto desi u sistemu, mi to vidimo, pratimo. Sad ću vam dati jednu malu tajnicu. Za 10 dana imamo sve na srpskom, da znate, jer su se žurili intenzivno da završe autoprogram. Evo ga. Ovde vidite do 3. dubine, vidite vaše saradnike. Vidite 905 bodova. Znači, prva karijera vam kreće na 300. Druga ide od 1000. Znači, ove nedelje ja već ulazim u drugi nivo karijere. A kako izgleda ta zarada? To vidimo ovde u Jutoleku. I to je najlepši deo priče. Za ovo ne radim ništa. 3%. 0,42 €. Za čega? Kod ovog broja se desilo 4,4. To je znači, šta tamo piše 4,4? To je 14 €. 3% od 14 € je 0,42. Ali u toku tog dana 3 put legla provizija. 7. Pa 17. vidite ovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 puta u toku dana legne provizija. To je isto kao kad bi vam neko, kad radite negde, a pogledajte ovu proviziju. Pogledajte ovu proviziju. 25, kada je to bilo juče? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 puta dobiješ platu u toku dana. To je isto tako kao da odeš na posao i na svaki dan, svaki sat dođe šef i kaže Tijana, evo 2000 za ovaj sat, prođe sat. Prodavnici pasar svaki sat. Svaki sat, da, jeste, prilike tako. Znači, ovde kroz karijeru, pošto ide od 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21 do 25 ide karijera, na 18% je plata od karijere između 15 i 20.000 € na mesečnom nivou. Znači, koliko treba čovek da ima matrica popunjenih da ima 20.000. Zato vam kažem, ono je samo za slavljanje. Ja bih vam se zahvalio, bili ste jako dobri učenici, jednim aplauzom da vas sve pozdravim. I ako ima neko pitanje, slobodno, ja sam tu na raspolaganju do 8. Znači sad je 28, možete postaviti 30.